Nikad bolje. Neverovatno. Skakao sam ja i sa većih visina. Treba imati samo dobar povod. Mogu li da vas zamolim za malo sreće? Sad možeš sve. Hvala vam. Milka! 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 Dođu u napad. Sad ili nikad. Da li hoćeš da me hoćeš? Sa muzikom i notama, ostalim divotama. Ja bih hteo da me hoćeš. Kad je sunce i kad nije. Kad ga tamni oblak mije. Ako nećeš da me hoćeš, zavrištat ću do tišine. Noć ću zvati da mi sin. Onda popa, neka me ukopa. Ti si nekakav ulični manijak. Ne, ja sam Branko Radičević. Studiram na muzičkoj akademiji, kao i ti. Branko. Da? Stojiš mi na nozi. Izvini. Ali si se udario? Ne, ništa mi nije. Volim ponekad da ležim na sred ulici. Šta ti radiš ovdje? Pišem seminarski rad u Korneliju Stankoviću. U radiju tražim partiture i snimke njegove muzike. A, smor. Kornelij mi je omiljeni kompozitor. Izgleda imamo različit ukus. Moram da idem, ćao. Ali ja volim Kornelija. Crni Branko. Kornelije, smor. Nisam to uopšte mislio. E, dečko moj, kad bi ti znao koliko sam ja devojaka zaljubio u sebe, pevajući im. Sećaš li se onog sata, kad si meni oko vrata, kad si meni oko vrata, bele ruke savila. Čovek je mali. Hej, zar ćeš odustati tako lako? Opet vi. Šta sad hoćete? Čemu taj ton? Pa mi smo tvoji zaštitnici. Danica i Radgost, tvoja omiljena slovenska božanstva. Danice, ti si mi rekla da sam naočit. I da ću se dopasti svakoj devojci. Pa dobro, jeste preterala, ali... Ima i ružnih momaka od tebe, budi sigur. Ne verujem ti, Radgost. I da si najružniji, to nije tvoja krivica, ni zasluga. Ali ako se potrudiš, možeš mi se dopasti. Možeš te. Kako? Šta ja to mogu što ne može bilo ko drugi? Pa ću ja da čujem. Misliš da će uspeti? Poznaš u pomoć. Njegovo je samo da prouči knjigu. Pa gde da pronađemo knjigu? Thank you.
upoznajte Kornelije. Narpasa, sve što ti životu treba možeš pronaći u knjizi. Pa, da. Nisam čuo za tu knjigu. Da li ste sigurni da znate šta radite? Kao i uvek. Toga se i plašim. Čija li je ta roba? Čija li su vrata? A čije je ono luče što kroz prozor guče? A čije je ono luče što kroz prozor guče? Mamina je ta roba, tatina su vrata. A ono je moje luče što kroz prozor guče. Preskočit ću tarabu, razvalit ću vrata, poljubit ću ono luče što kroz prozor guče. Poljubit ću ono luče što kroz prozor guče. Srdiće se tatica, srdiće se mama, a se neće ono luče što kroz prozor guče. Donice, pa ormar je zaključan. A dok ste, pa kako sam ja to mogla da znam? Bolje bi bilo da smo ga spustili niz odžak. Ko si ti? Hologramska prezentacija? Nisam znala da je Fonoteka Radio Beograda toliko napredovala. Ovo sa konfetama ti je neka fora iz 19. veka. Hajde, bekni nešto. Možeš ti to? Godine 1830. Godinu dana pre mog rođenja Srbija dobila Hati Šerif, kojim je pravno potvrđeno postojanje naše države posle dugih vekova ropstva. Rađam se kad i moderna Srbija. To mora da je neki sudbinski znak. Branko, zašto si tako obučen? I kad si se zavukao u ormar? Kornelije Stanković, milo mi je. Živim u uzbudljivo umetničko doba. Klasicizam sa Sterijom i dalje je snažan. Realizam sa Jakovom Ignjatovićem tek se pojavljuje, a Laza Kostić i Đura Jakšić, duše romantične, pišu svoje prve tragedije. Mene ste izvolili tražiti? Ne baš. Branko, prepoznajete. Ja sam vam na raspolaganju, ljubka dama. Ukoliko želite upoznati Kornelija Stankovića. Dobro, Kornelije, ali nemam vremena za gubljenje. Ko je sad? Nije bilo bar 100 godina. Sa oproštenjem, otkud vi u ormaru, poštovana gospođa? Vi mene prepoznajete, gospodine Kornelije. Ne bih rekao da smo se upoznali. Svakako bih vas upamtio. Pratim te od Budima i Pešte. Pojavljivala sam se ispod kreveta, iz ormara, sa čoškom. Žao mi je, ja vas ne poznajem.
A možda ćete se setiti ako vas oboje uplašim. Ili ako vas pretvorim u... Bravo! Krastavac! Nećeš dugo ostati u Krastavcu! Bežite! Neko viče! Pođite sa mnom. Ona veštica je rekla da si živa u Budimu i Vešti. Da, rođen sam u Tabanu, u srpskoj četvrti Budima, 1831. godine. A detinjstvo sam proveo u Pešti kod sestre. A majka i otac? Rano sam ostao siroče. Žao mi. Moja mila sestra imala klavir u kući. Kod nje sam prvi put video, čuo, osetio dirke. A prva znanja o muzici stekao sam od njene dece koja su u to doba već prilično klavir svirala. Mislim da je tamo izlaz. Dakle se čuje ova muzika? Branko? Kornelije? Fedore! Kornelije! Prijatelju moj! Fedore! Branko? Fedor Delemić, Kornelijev prijatelj iz najmlađih dana. Milka, obožavateljka Kornelija Stankovića. To je prava reč. Ovakav čovek se može samo obožavati. Kakav je to Kornelije čovek? Nikad ga ne ostavlja u zdanju Boga. A pored sve pobožnosti, Kornelije nije preterani bogomoljac. Bistar je i otvoren. Da li znate kada je ozbiljno počeo se zanima za muziku? Bilo mi je 10, a njemu 8 godina. Čuješ, njemu je 8 godina. Da, 8 moje godina. I zajedno idemo na prve nauke, u mađarsku školu u Pešti. Da li znate kada je ozbiljno počeo se zanima za muziku? Bilo mi je 10, a njemu 8 godina. I zajedno idemo na prve nauke, u mađarsku školu u Pešti. Ne prisluškuj, vidjet ćete neko. Hajdemo na čas. Šta ti je? Kao da si se okamenio. Izgubio se slušajući ove melodije. Ja se moram u životu baviti muzikom. Molit ću sestru da me da na časove klavira kod profesora Jokše. Da, kod profesora Jokše. Kod profesora Jokše će učiti muziku dok bude bio u Pešti. Bežite! Ona stiže! To je ona, Peštica. Ona ide za našim Kornelijom. Bežite! Kuda? U Arad. Tamo ćete biti na sigurnom. Ti? Zadržat ću. Ja nju ne zanimam. Siguran si? Ne brini. Mi ćemo ostati sa Fedorom. Do skorog viđenja. I čuvajte mi ga. Veliki ga zadatak čeka. Hoću, plemeniti gospodine. Hajte sad. Da mi je barem mač. Kakav mač? Bolje tegla. Izvolite, gospođice. Možemo li sa vama do Arada? Naravno. Kornelije! Izvolite, gospođice. Ovde sam. A, shvatam. Vi ste u stvari on dok je bio dečak. Preciznije, ovo vam govorim u poverenju. On je ja dok sam bio odrastao. Ne dajte da vas to zbuni. Tako je zavaravao trag. Veštici. Ne brinite. Sve će biti kako treba da bude. Pero.
danas u mirnom i milom aradu. Čujete li? Kako je Arad lepa varoš. Samo da se vetar još malo pojača. Ovo su retki mirni dani mojega života. Iako se svud okolo poziva na revoluciju, pronalazi vremena i mira da vežbam klavir i čitam. Šta najradije čitate? Sve što mi od naše narodne književnosti padne pod ruku. A malo je toga štampano. Po Turcima je zatrt svaki pokušaj da se naš narod opismeni i obrazuje. Mi Srbi u rasejanju pokušavamo da damo što više podstreka u umnom podizanju naše Srbije. U pomoć! Dozvolite. Nastojimo da uradimo sve kako bi se sačuvali slovenski i slavenosrpski jezik u bogoslužbenim knjigama. Poslužite se slobodno! Vidim, ljubitelj ste i helenske književnosti. Žudim za svetom kome se teže lepoti i uzvišeno. Čini se da vam ovde u Aradu ničega ne nedostaje. Tako kaže i moja vrla sestra, ali... Pa zar vam ovde može nešto nedostajati? Ma ne, samo ne napredujem mnogo u pogledu muzike. Vežbam mnogo, ali sam. U Aradu nema učitelja koji bi me podučili nečemu novo o muzici. A nema više ni vetra. Bez vetra se ne može leteti. Duni vetre! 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 Pustite tog zmaja, odneće vam! Držite se čvrsto! Ne smem da pogledam dole. Ni ja. Kao da već godinama letimo. Mislite? Ispod nas je rat. Samo da ne padnemo na njega. Eno je Pešta. Viđe sve u redu. Eno i Fedora. Fedore! Ne brinite, uhvatit ću vas. Skočite! Prijatelju! Lepo je što se ponovo srećemo. Juče sam doputovao u Peštu. Šta je vas iz Sigurnog Arada nateralno na put po ovom ratom nevremenu? Ja moram napredovati u muzici. Sred grmljavina i topova da učiš muziku. To samo na tebe liči, moji Kornelije. Pođite sa mnom. Imam iznenađenje za vas. Prostite, u kojoj smo godini? Godina je 1847. Naslučujem velike promene. U čitavoj Austriji su previranja. Mađarska struja pod Lajošem Košutom pokušava da podigne obespravljene na noge. Ima podršku svih nas, Srba i Hrvata. Čuveni mađarski pesnik, Šandor Petefi, rođen kao Aleksandar Petrović, od oca Srbina, svojim stihovima utire put za revoluciju do koje će sigurno doći. Dobro je da si tu. Pešta je u ovom vremenu centar borbe za bolju Evropu. Ciha! Ovo je iznenađenje za tebe, prijatelju. Čući s večeras Mozartov rekvijem.
Rekvijem mu je odista uzbudio dušu. Za okupljenje i nemačkim pesnicima, a posebno Geteom i Schillerom, rekao mi je da njihove stihove mora da prebaci u note. A vratio se i staroj engleskoj ljubavi Šekspiru. Od svih ratova spasit će nas vera u lepotu, u čistu ljubav, u romantizam. Večeras moramo ići na Rosinijevog Viljama Tela. Moramo. Rosini i Viljem Tel su štitonoše plemenitih nastojanja čoveka. A sreće subote ponovo ćemo slušati divertimenta Vrlog Hajda. Sine Kornelije, da li ja to tebe čujem? Gospodin Riđički. Pavle Riđički bio je dobar i mio čovek i veliki prijatelj njegovog oca. Hajdemo da ga upoznate. Kako si porastao? Zadovoljstvo mi je što vas vidim. Kad ste stigli u Peštu? Nedavno. Sestra je sa porodicom ostala u Aradu. Zašto mi se već nisi javio? Treba li ti štoko? Jesi li gladan? Jesi li žedan? Gladan muzike, žedan znanja. U ime prijateljstva mog sa tvojim ocem, nudim ti svoj dom. Blagodarim. Samo, ne znam, mogu li to prihvatiti? Možeš, možeš. Dobro. Ali samo dok ne pronađem kakav posao. Ako ćeš se ozbiljno baviti izučavanjem muzike, nećeš ti imati dovoljno vremena za bilo šta drugo. Ne možemo da ti zamenimo majku i oca, ali ćemo moja žena i ja da pazimo na tebe kao na naše dete. Muzika, muzika, muzika! Blagodarim i trudit ću se da opravdam vaše poverenje. Trudi se, trudi se, trudi se! I vredno radi. Vredno radi, vredno radi, vredno radi. Obećava. I dovoljno se odmaraj. Odmaraj se, odmaraj se, odmaraj se. Zahvaljujem. U stvari, vredno se odmaraj i dovoljno radi. To ti je moj savet. Poslušaj. Savet. Poslušaj. Savet. Poslušaj. Savet. Poslušaj. Savet. Prijatelju, sada za tebe više nema opravdanja. Tako se čini. Kod gospođe i gospodina Riđičkog. Sici. I u toplom. Pravo si, prijatelji. Umetniku za život. Više ništa i ne treba. Još mi samo treba malo inspiracije. Ne žuri, prijatelji. Moram opravdati poverenje plemenitog gospodina Riđičkog. Zvona. To je znak. Proviđenje. Pisat ću u slavu Božiju. Kao da ih vidim. Oh.
ometalo. Da nije nas, Vešica ne bi bila krastavac u tegli. Džirpala bi na metli i on ne bi imao mira od nje. Psst, slušaj, je baš neću. Pogledaj, Korneliuse, krasna gorda Vijena. Ići ćeš na časove kod Simona Sehtera. On je čuveni orguljaš, teoretičar, kompozitor, pedagog. Kod njega su učili Thalberg, Deler, Bruckner. Čuje kako sviraš i on misli da će muzika biti tvoj životni poziv. Hvala vam, želim da učim bez prestanka. Bravo. Krasna Grada. Otišli u Beč. Dobro je, bar ću se malo odmoriti. To je patrijar srpski Josif Rajačić. Patrijarhu Josifu pronašao sam zaštitnika u poslu i u životu. On često dolazi na okupljanje u kući mog dobrotvora Pavla Ređičkog i u tim prilikama ja slušam najumnije srpske glave i upijem njihove snove o prosvećenoj Srbiji. Njegova milost osnažuje moj duh kad god klonem pred kojom prepreku. Blagoslovi, oče. Vaša svetost. Kornelio Pjenije će se pojaviti u Grčkoj crkvi uz moju radost i veliko zadovoljstvo. Moramo prodati njegovo poverenje. Ne brini. Sve će biti kako treba da bude. Pobegla je, Ranko Strašnica je razbila teglo. Sigurno će poći za njim. Požurimo. Vaša svetosti. Moje liturgije nisu dopale ni vernicima, ni sveštenstvu. Nisu čuli ono što su očekivali. Za svoje uzore, za pojenje uzeo si nešto što nije odveć osobeno za Srpsku pravoslavnu crkvu. Ako ti je za utehu, meni se tvoja muzika dopala. Težak si put izabrao, ali valjan. I budi srećan zbog toga. Računaj na moju pomoć. Muzika ti je skroz cool i divna. Kažeš to da bi me utešila? Ne, zaista mi se dopala. Nije dobro. Nije dobro. Ne valja. Uopšte nije dobro. Sačekaj me! Nije dobro. Predomislit ćeš se. Nikad! Da me ne podsjeća na moj početak i moju propast. Ne! To nije tvoje. Devojko, baš si mi isprepadala. Snijeg. Mala mećava za zaljubljeni par. Milka, stani! Narko ste brzo, preduzmi nešto. Zaradim vešticu na trenu. Brzo!
Moramo da je pronađemo. Idemo, Pruto, vodi nas do Milike. Crna veštica magija je prejaka. Šta ćemo sad? Treba nam pomoć. Neko snažan, istrajan i neustrašiv. Ne znam nikog jačeg, hrabrijeg i istrajenijeg od Mihajla Rajevskog, ruskog prote u Beču. Pozovimo ga. Mihajl! Oč, ja ne mogu da pronađem moju Milu. Slušajmo srcem i prava će nam se sam ukazati. Kornelije! U boj, u boj, ostava kreti. U boj, u boj, nekreski tučim spreti. Kreti, u boj, u boj. To ne pripada tebi, niti će. Di si za toliko, kad spavaš, šta sanjaš, zar me diko ostavljaš, kad spavaš, šta sanjaš... Milka! Milka, ovde smo, Milka! Nema ovde nikakvih vrata ni prolaza. Šta da radimo, oče? Možemo mi to? Ko? Ruke! Milka, pomeri se! Milka! Kornelije. Milka. Mi smo jedini svedoci Kornelijeve velike ljubavi. Čuvat ćemo je kao tajnu i nećemo o njoj pričati dok nas neko ne pita. Dogovoreno? Dogovoreno. Čuo sam tvoju muziku u crkvi. Lepa je. Da li si razmišljao kuda bi dalje? Muzika će mora slediti uzore velikih svetskih kompozitora. Ne sumnjam da ćeš uspeti. Ako naiđeš na kakav zid, stojim ti na raspolaganju. Neka je sila i milost Božija sa vama. Blagodarim oči. Deco, deco. Besmisleno je svetu pokazivati ono što on zna. Zato dar koji ti je dat, stavi u korist svoga naroda i ne posustaj pred nerazumevanjem i pokudom. Ti je moj savjet, a ti čini kako ti srce zapoveda. Uspela. Zapalila je tvoje note. Ne mari.
Milka, hoćeš li sa mnom? Ja ne znam šta nas dalje čeka. Pođimo u Srbiju. Treba je prikladni odeć. A mi možemo da se povučemo. Samo da vidim što će dalje biti. Kornelij je preboleo slab prijem svojih prvih liturgija. Ne razmišlja više o njihovoj sudbini. Poslušao je savet ruskog prote Mihajla Rajevskog. Postao je naš prvi melograf, sakupljač narodnih i crkvenih melodija. Greška je moja, što sam zanemarivao tradiciju našu, a ponašao tuđu. Jer nasljeđe sopstvenog naroda moramo imati kao uzor, želimo li da stvorimo muziku koja će živjeti i posle nas. Pohitajmo, mesto me ne drži. Trudi se da što više putuje, čuje, sakuplja, zapisuje, komponuje. Iz štampe mu izlaze tri zbirke srpskih narodnih pesama. Kornelij dobro zna mogućnost svojih muzičara. Da, drži se jednostavne klasične harmonizacije. I piše različite verzije pesama. Da bi ih svi mogli izvoditi, i pijanisti, i pevači, i horovi, i svirački ansambli. Sam je sebi ostavljen. Mnogi mu govore da živi u oblacima. On kaže da mu je život čista reka. Čas bistra kao srebro živo napred promiče, čas opet uzruja, na njoj se izobličeno nebo ogleda. Rekla si nešto? Jesam. Pohitajmo. Kornelije živi od prodaje odštampanih kompozicija, a tu nema velike zarade. Samo kratko vreme nije morao da se brine o svojim materijalnim prilikama. Bilo je to za vreme dok je bio horovođa Beogradskog pevačkog društva i onda kada mu je knez Mihajlo dodelio pomoć za sakupljanje srpskih narodnih melodija. Na koncertima ću od sad, posle svetskih klavirskih dela, izvoditi moje obrade srpskih crkvenih napeva. A ti motri na posljedice koje moje sviranje ostavlja. Ne sumnjam da će svi rado prihvatiti tvoje obrade. Svaka pesma, i svetovna i crkvena, postaje iz osjećanja. Reči su čoveku često slabe prema živom i dubokom osjećanju njegovom, zato on sebi stvori melodiju. Da u pojanju i pevanju iskaže osjećanja svoje. I tako je u svakom čoveku. Tako je u jednom čoveku. A tako je posle i u čitavom narodu. Pesma izlazi iz srca narodnog. Božanstven glas. Hvala vam. Naše je da dragocenosti naroda sačuvamo i u svet iznesemo. Tako ćemo još učiniti i da se sav narod srpski moli svuda jednako. Osećanja su mu ista, neka mu i reči budu iste, ma gde se našao. Kornelije narod prihvata sa radošću, dočekuje, sluša. Nije se nadao da će mu delo tako brzo narodu omileti i da će sebi puta prokrčiti. Narodna pesma kod Kornelije zapiše šire se u narodu. Jel da? Da, da.
Njima se koriste Ferdinand Bajer, Jozef Strauss i Korsakov u srpskoj fantaziji. I Čajkovski, kad piše srpsko-ruski marš, kasnije nazvan slovenski. Moramo dalje. Protoosečki milostivi gospodin Atanasije Popović obećao mi je pomoć u istraživanju crkvenih melodija. Čeka me u Sremskim Karlovcima, a kasnije ćemo zajedno za manastir Ravanicu. Njegove kompozicije na narodne teme su briljantne. Slažem se. Zaista virtuozan stil. Ni Liszt, Thalberg i Dreyschock ne bi znali bolje. Možda bi mu značila naša podrška. Možemo li za njim? Ptice nas se i onako ne plaše. Ali da ga stvarno čuvate. Imaćemo društvo. Idemo! Baška o... Bilo pula noći, oko ponoći. Ja, Protaruski u Beču, Mihajlo Rajevski, predstavljam vam gospodina Kornelija Stankovića. Iako mlad po godinama, on je već veliki napredak u veštini muzičarskoj učinio. Veštijeg umetnika na klaviru u ovom vremenu teško je pronaći. Začetnik je klavirske kompozicije u jednog dugo porobljenog naroda. Napisao je mnogo lepih melodija na stihove Getea i Šlera. Zapisao mnoštvo narodnih i crkvenih melodija u Srba. Prvi je zabeležio i uredio himnu Svetom Savi. U svojim kadrilima, slovenskom, srpskom narodom i bugarskom, spojio je sve naše slovenske narode u njihovoj pesmi i igri. Poznajete ga sigurno kao kompozitora pesama za vokal i klavir. A za one koji do sada to nisu imali prilike, upoznajte Kornelija Stankovića! Da sačuvam čistu melodiju narodnu, bilo mi je glavno u ovom poslu. Čućete pesmu koju sam u note stavio po stihovima našeg vrlog kneza Mihajla. Za širokogrudi Beč, sedište pan slovenstva i srpsko utočište u tuđini. Što se bore, misli moje. Baš dopalo. Ja sam ipak za konvencionalniji pristup muzici. Psst, evo ih.
čuješ? Mila moja, mila moja, di si sinoć bila? Mila moja, mila moja, di si sinoć bila? Majko moja, u bašti sam bila. Majko moja, u bašti sam bila. Praviš da sto. Jedan, dva, osam, petnaest, dvadeset. Pronašao sam. Sakri se, sad ja žmurim. Živećemo 100 godina, bit ćemo srećni 200 godina. Deca će nam biti živa i zdrava po bar 300 godina. Ja, kako su samo zaljubljeno lepi. Polazim. Kornelije, pronaći ću te. Bolje se predaj. Tio. Mislio si da mi možeš umaći. Kornelije, uzalud se kriješ. Kornelije. Ratko ste, ovo nije dobro. Ne brini, pronaći ćemo. Nije još vreme za noć, osvetljaju put. Kornelije! Držiš da si veštiji od učenih ljudi iz sveta. Iz zemalja sa velikom tradicijom u muzici. Veštiji nisam, ne. Ali znam da se muzika samo onda može dobro napisati ako umetnik sve što i narod osjeća. I baš ti da budeš prvi u onome što u ovoj zemlji niko nije radio, Kornelije. Ne brini, Danica. Sve će biti kako treba da bude. Da li hoćeš da me hoćeš za muziku, notama i ostavim divotama? Da li hoćeš da me hoćeš za muziku, notama i ostavim divotama? Da li hoćeš da me hoćeš za muziku, notama i ostavim divotama? Jadna naša deca. Muzi mi. Bojim se veštice. Jadna, jadna, jadna naša deca. Pomozimo im. Muzika ne sme pripadati svim ljudima. Čuješ li me, Kornelije? Ljudi ne smeju biti dobri. Sa plemenitom muzikom i nepotrebnim osjećanjima koje one budi, nema ratova. Takav svet ne sme postojati. Zašto, zašto nisi svoju veštinu zadržao za sebe i svoju korist, Kornelije? Učinio je nedostupnom čovek. Kao što je naš spasitelj jednostavno govorio, tako i muzika mora svakoj duši biti razumljiva. Kornelije!
još ne svijeti bijela zora, niti trepti listom gora, još ne zvoni glas slavuja zoru da predskaže. Kornelije, hajde, ustani, osloni se na mene. Živela muzika! Živela muzika! Živela! Živela muzika! Živeli muzičari! Živela umetnost! Živela ljubav! Živela ljubav u umetnosti! Šta je ovo, neka pobuna? Kornelije moj! Gospodine Ređički! Kornelije! Kornelije, osloni se na mene. Svi te očekuju, Kornelije moj. U naroda koji toliko silno gine za muzikom, kao što smo mi Srbi, muzika još nije dospela do umetničke visine. U nas još ima ljudi koji umetnika u muzici ne gledaju bolje na opsenara ili grača po užetu. Eto, nije nas baš malo opsenara, poštovalaca umetnosti. Nek nam znak raspoznavanja budu ovi šareni kišobrani, raznih, veselih boja. Živjela muzika! Živjela! Fedore! Živjela! Moj Fedor, zade, senjak! Kornelije! Ljudi! Ovo je naš junak! Veštak! Umetnik! Kornelije Stanković! Pazite šta vam kažem! On nam donosi duh napretka! Ako niste imali prilike, priđite i upoznajte naše Kornelija! Fedore, prijatelju moj. Kornelije, braco, šta je s tobom? Nek mu zelena trava ne da mu spava. Osobe drage, neka mu daju snage. Svoje zdravlje potpuno zanemario. Ne želi stati ni trema. Krasota i ljupkost naših narodnih pesama poznata je ne samo našem, već i stranom svetu. Davnašnja je potreba da se naše narodne pesme i crkveno pojanje notama zabeleže i ja sam spreman za to svoju budućnost dati. Živeo Kornelije! Živeo! Devojka sokolu zulum učinila, devojka sokolu zulum učinila, zulum učinila, goru zapalila, zulum učinila, goru zapalila. Oj, sija mano, oj, Bože moj. I šta će biti od njega do posledka? Odebrao je posao koji se ne broji ni u jedan činovnik, a tolike je škole završio. Majeće se muzikom kao kakav badavadžija, što mu jedino važno da vreme veselo provodi. Pesma nas je hrabrila i zanosila da zaboravimo na svoje jade svakidašnje. U svetom pojanju u crkvi čeličila se naša i do zla Boga gonjena vera i odbrana njena u naših otaca. Šta
Šta njemu može da običan kašalj? Ne brini. Naš narod ima Stankovićeve zasluge veoma ceniti. Zaista ima. On je nežnu struju melodija srpskih pesama Evropi na vidik izneo. Hvala vam. Hvala. Hvala. A sada, Kornelije, dragi, tebi odmora treba. A žarko želim poći u Rusiju nadalje u savršavanju. Biće to, Kornelije, kad malo snage sakupiš. Do tada si u našim rukama, je li tako, braćo? Tako je! Kornelije. Živeo! Živeo Kornelije! Živeo! Živeo moj Kornelije. Živeo! Jeste li čuli? Srpska vlada poručila je od pesnika Jovana Jovanovića Zmaja tekst od Kornelija muziku za novu srpsku himnu. Uspio je. Naš Kornelije. Najslavnije epohe u naroda kojega gde on najveće pobede duhom dobija, padaju baš u one dane kad se narodni život stane da miče i razbuđuje. A gde narod stane ili izumirati počne, tad sve zapne iza čami. Teško državi koja muziku i škole tera. Treća knjiga pravoslavnog crkvenog pojanja srpskog naroda. Mislim da sad mirne savesti mogu da kažem svom narodu. Evo, oko ovog dela sam se trudio toliko godina. Baš je to rekao na kraju. Da, u Budimu, 1865. godine. A dušom je bio ovde, u Srbiji. Nije mi jasno, jer ovo srećan je tužan kraj. Psst. Ne ličiš na njega uopšte. Oko njene kuće.
čukun liči na Kornelija Stanković. Uopšte ne liči. Moj čukun deda je poznavao Kornelija. Zaista? Niste mi to rekli. Da, Kornelija je bio viši. A da li je vaš čukun deda nekada bio na koncertu na kojem je Kornelije svirao? Bio nekoliko puta i pevao dok ga je Kornelije pratio na klaviru. Tokom one dve poslednje godine koje je Kornelije proveo u Beogradu. Jel sam ti rekao, nema tužnih krajeva kraj nas dvoje. A veštica? I njoj sam pronašao društvo, pogledaj. Pusti me, ti si krastavac. Pa neka ih ne susrditi, ja ću moju Milku čuvati. Pa neka ih ne susrditi, ja ću moju Milku čuvati. Gospođi i gospodina Ređičkog. A, izvinite. Kod gospođe i gospodina Ređičkog. Sici i u toplom.